Jesi vidio Janis šta je uradio sinoć, Adetokumbo? Promaši namerno da bi uhvatio loptu da bi imao triple-double. Možda veruješ da je stik? A dobro, to su radili i kod nas ovdje u Srbiji. Jesu, stvarno. Da su nabijali statistiku, da nije to ništa... Za poene ili baš ovako za... Pa vidi, nemaš ti poene da poen mora da prođe, da. Ali skokove da. Skokove da? Da, to su pa taj fazon kao da. Je. Pa kao nabaci sebi, pa promaši, pa uhvati, pa opet i onda ima 15 skokova, u stvari, ono, korisnih ima 5.